Zemljoradnička zadruga Doroslovom nalazi se na tromeđi između Odžaka, Apatina i Sombora. Ona je nastala još posle Drugog svetskog rata i od tog vremena prolazila je kroz razne uspune i padove. Danas ona je najpoznatija po velikom i veoma lepom zasadu malina, koji je u ovom kraju naše zemlje prava retkost. Ipak, pre svega zbog raznih nepravilnosti i nejasnoća zastarelog zakona o zadrugarstvu, Doroslovo već godinama deli istu tešku i neizvesnu sudbinu sa mnogim drugim zemljoradničkim zadrugama u našoj zemlji. Šta se trenutno dešava kod vas? Da li i vama možda, da li bi vam odgovaralo da se donese u skorije vreme novi zakon o zadrugarstvu zbog arhaičnih članova starog? Naravno, zato što je prema zadrugama je u stvari u ovoj državi napravljena najveća nepravda, kao da je neko to pustio niz vodu iz nekih razloga, mada je i u svetu prisutna tendencija nekog vida zadrugarstva, a i u našoj državi je to ranije bilo dobro, ne znam iz kog razloga, to nije, što nije napravljen taj zakon o zadrugama, nama bi znači da konačno rešimo naš status, jer smo sad ni na nebu ni na zemlji. Znači, vodimo se kao firma koja radi, ali vlasništvo je diskutabilno, tako da ne znamo šta će biti, a očigledno da taj zakon o zadrugama neće biti skoro donešen uprkos najavama. Nama bi to puno značilo da konačno znamo kakav je naš status, a verujem i drugim zadrugama koje su preostale u državi. Koliko je trenutno zadrugara u vašoj zadruzi? Pa, zadruga broji 19 zadrugara, a što se tiče zaposlenih, imamo 9 zaposlenih koji su u stalnom radnom odnosu. Površina, nekada smo radili oko 600 hektara, međutim, to je bilo državna zemlja i zadužna zemlja. Državna zemlja je data na licitaciju, mi nismo mogli da konkurišemo ovim jačim privatnim poljoprivrednicima, tako da smo na kraju ostajemo na jako maloj površini. Ranije zadruga se bavila i ratarstvom i stočarstvom. Stočarstvo je pre jedno 15-ak i više godina se odustalo od stočarstva, a sada smo znači, na jako malim površinama se bavimo ratarstvom i sada sa malinama. Znači, da kažemo, ušli smo u tu neku voćarsku proizvodnju. Odlučili ste da je malina jedna od najisplativijih poljoprivrednih kultura za gajanje, je li tako? S obzirom da imamo malu površinu da bi se bavili ratarstvom, morali smo nešto da počnemo da gajemo, što će biti profitabilno. Znači, sa male površine da dobijemo najveći dohodak mogući. Tako da smo se odlučili za malinu, mada je na početku to svima malo bilo čudno. Bili su skeptični mnogi, kako malina u Vojvodini, to je samo za centralnu Srbiju. Međutim, zašto da ne? Sve se može proizvesti ako se pravilno uradi. Dokazali ste im da nisu bili u pravu. Jeste. Pa evo sad, što kaže, mi smo dali nekakav primer. Je sad u okolini, u Somborskoj, Odžačkoj opštini, sve više i malih poljoprivrednika počinje da gaji maline i vide da to i nije tako loše i da je u krajnjoj liniji isplatio, zbog toga se i radi. Imate nekoliko različitih zasada, vaše maline nisu sve podjednako stare. Šta se dešava, na kojoj površini gajite maline i eto, recite nam nešto više o vašim zasadima. Pa, imamo, pre 4 godine smo krenuli sa malinama, pa smo postepeno, znači, ih sadili. Ovo je 4. godina, kako svake godine smo dodavali izvesnu količinu, znači, sadnog materijala, a to je bilo prvenstveno zbog toga, zato što sami proizvodimo taj sadni materijal i na taj način proširujemo proizvodnju. Na ovoj površini imamo otprilike 2,2 hektara koji je u punom rodu i imamo posađenih na još jednoj tabli 2 hektara jesena što je posađeno, ovo je prva godina, tako da bi na sledeće godine imali 4 hektara malina u punom rodu. Odlučili ste se za polku?
Da, pa odlučili smo se za polku između polke i polane. Polka je po nama bar i onako izdašnija, krupnija, ima svojih prednosti, tako da mislim da nismo pogrešili. Čuli smo da ste juče počeli berbu i da može da se bere na ovom imanju skoro do nove godine. Kakav je rod ovogodišnji? Pa, sudeći sad po samom početku, naravno sad vezano za vremenske uslove, ako ne budu ekstremno loši kao što je bila prošla godina, verujem da ćemo ove godine imati jako dobre prinose, što će nama puno značiti. Tako da, da ne ureknem, mislim da će ova godina biti dobra. Ako govorimo u brojkama? Pa, u brojkama sad, da li bi to bilo, znači, minimalno 10 tona po hektaru, a mislim da će biti i više od toga. Imate li zagarantovan otkup? Pa, ništa nije zagarantovano. Znači, to je, verujem da ćemo imamo više mogućnosti za plasman i bolje da imamo više mogućnosti da bi mogli, što kaže, da ne dođemo u situaciju da nemamo gde da plasiramo, jer malinu ne možemo čuvati kao pšenicu, kukuruz i slično, tako da nam je to sad prioritet. I čak možda postoji mogućnost da, ako se pokaže da se to može raditi, krenuli smo i čak u jedan, da kažem, novi projekat gde bi čak sušili maline. Tako, ali to je sad u samom začetku. Ako se pokaže da je to isplativo, to bi bilo ovako, da ne kažem, hit.